želim da me u prvoj rundi obradujete ukusnim sladoledom. Sladoled? Još nikad ga nisam spremala. Nadam se da ću uspeti. Zar je sladoled hladan? Znači da će sigurno biti potreban led. Treba ga staviti u blender i samljeti. Jess, izgleda da si zaboravila da zatvoriš blender poklopcem. Nema veze. Osvetit ću ti se. Tako je. Juj! Zašto? Kakav užas! Kako hladno! Ovo uopšte nije smešno. Ali moram da priznam, padanje je bilo čak korisno. Našla sam poklopac. Dakle, sad mogu mirno da sameljem svoj led. To je to. Sada ovaj led treba staviti u neku čašu. Da, ova će biti taman. Ostao je najvažniji deo. Zaliti led ukusnim gaziranim sokom. Ja sam uzela dva ukusa Fante. Fante vole svi. Baš je cool, jel da? Kakav je to sladoled? To je običan led sa sokom. A moj čudo aparat je skoro napravio pravi sladoled od jagoda. Dalje treba da stavim kalup. I pažljivo da ga zapunim sladoledom. Dobit ću pravu tortu od sladoleda. Zar to nije cool? A sad ću izravnati svoju tortu. Da bi bila lepa i ravna. Da, tako je. E, sad mogu odneti to u frižider. To će biti neverovatno jelo. Vidjet ćete. Kakav je to zvuk? Kako ste dosadni? Kod mene samo način sečenja jagode je zanimljiviji nego ceo vaš sladoled. Gotovo. Testera mi više nije potrebna. Jagode su ukusne. Dalje ću sipati ovdje mleka i dodati gumene crve. Njih sigurno svi vole. Ovo treba dobro promešati. A sad je vreme za tečni azot. Da bi moj sladoled bio najhladniji. To je to, moja torta je već spremna. Sada treba skinuti ovaj kalup. I uzeti kalup drugog oblika. Moja torta će imati puno slojeva. Izgledat će kao pravi dvorac. O, da, lepota. A ja ću svoj sladoled servirati u simpatičnoj čaši obliku lobanje. Mislim da izgleda super. Oho, ali tvoj dvorac je dobar. Neću ti dati da pobediš. Da, tako je. Mali dinamit će mi pomoći. To je to, nastavljam da kuvam. Pogledajte kakav mozak sam napravila. Lepota. O, kako cool. Neverovatno. Još nikad nisam vidjela takav sladoled. Moram ga probati. U stvari, ostavit ću ga za kraj. Prvo ću probati ovo. Jao, fuj. Kao da je neku fantu pomešao sa vodom. Odvratno. A sad ću probati srednji sladoled. Izgleda zabavno. Žele crv, cool. Da, ukusni i loš. Sviđa mi se. Ali glavni kandidat na pobedu je ispred. Pravo vreme da probam dvorac od sladoleda. Divno. Ovo je neverovatno ukusno. Želim da pojedem svaki kornet. Joj, dinamit! O, šta je to bilo? Jadna moja torta. Uspelo je. E, pa ne. To je bilo suviše opasno. Pobedila je sreda. Čestitam. Jesam rekla. U drugoj rundi svako od vas treba da me počasti picom. Zanimljivo. Samo što ni picu nikad nisam spremala. Ali nadam se da ću uspeti. Gotovo, testo je nekako suviše tvrdo.
Bolje da napravim slatku picu. Sofi voli slatko, tako da imam sve šanse na pobedu. Za početak treba da istopim marshmallow. To ću uraditi uz pomoć fena. Gotovo. A sad ću dodati malo kokica. Ja, ovo već izgleda jako ukusno. A ja još nisam završila. Dakle, promešat ću to sve, tako je. O, da, divno. Pogledajte kakva lepota. Jao, kakva je to ruka? To nije obična ruka, to je stvar. Stvar mi pomaže da izmešam testo za moju buduću picu. Ajoj! Ne ide joj baš nešto najbolje, baš je smešna. Tvar to radi prvi put. Dobro, dosta priče. A vreme je da se sprema pizza. Treba napraviti od testa palačinjak, posle čega premazati ga kečapom. Tako je. Dalje ide sir. Narendaću ga gore. Odlično, nacrtaću nešto uz pomoć sira. Ali to nije sve. Sad mi trebaju masline. O, da, divni paukovi. Šteta što nisu pravi. Devojke, ja picu spremam ceo svoj kuvarski život. Tako da se možete odmah predati. Usput, moja pizza će biti šarena. Tako da će biti najlepša. O, da. Pogledajte ovu lepotu. A vreme je da ispečem svoju picu. Idemo. Gotovo. Jao, ko je pustio ovu nenormalnu kuhinju? Čekajte. Sad je i moja pizza spremna. Pa dobro, hvala ti onda sreda. Što? Već su završili? Moram i ja da požurim. Dodat ću još neke slatkiše. Naprimjer, malo nutele. Žele medvede. I naravno, Skittles bombone. Sofi, možeš probati. Wow! Sve pice izgledaju veoma ukusno. Probat ću prvo ovu slatku picu džez. Nije baš zgodno jesti rukama. Ukusna je, ali suviše slatka. A vreme je da probam sredinu picu. Baš je ukusna, da. Čekajte, šta je to? Masline? Fuj, mrzim ih. Odvratno. Ostalo je da probam poslednju picu. Nadam se da me neće izneveriti. Izgleda cool. O, da, obožavam sir. Da, divno. Ovo je najbolja pizza u rundi. 100%. Čestitam. Da, odmah sam vam rekao da sam najbolji u picama. U poslednjoj rundi spremite za mene slatki mafin. Biće urađeno. Jess, hoćeš li možda skloniti telefon? Ne čuješ me? Pa dobro, skloni telefon. E, tako je bolje. A vreme za kuvanje? Dobro, dobro. Ja ću spremiti za Sofi neobičan kolač u čaši. Sipat ću unutra kakao. I malo brašna. Tako je. A sad ću dodati jedno sirovo jaje. Malo šećera. I sode. I naravno mleko. To je to. Sad ovo treba promešati. Uradit ću to uz pomoć ovakvog malog miksera. O, baš je moćan. Cool. To je to. Sada stavljam svoj kolač u mikrotalasnu. Odlično. Ostalo je samo malo sačekati. A vidite kako je sve lako. O, gotovo. Vadim. Wow! Pogledajte kako cool! Vreme je da ukrasim svoj kolač. Tačno! Dodat ću ovaj šlag. Mislim nedovoljno.
I također ću staviti malo M&M's bombona. Sofi ih mnogo voli. Pogledajte kako slatko je spalo. Oduševljena sam. O, kova kolupa. Sreda, šta to radiš? Ništa posebno. Prosto želim da izdrobim oreo-kjeks. Gotovo. Ovo će biti osnova za moj kolač. Potreban je nekakav materijal koji će da slepi sve ovo. Da, čokoladni sirup. Savršeno. Sada dobijenu masu treba dobro izmešati. I napraviti od nje mali kolači. Da, odlično mi ide. Mislim da će se Sofi dopasti. Sreda, to izgleda strašno dosadno. Nemaš ti pojma da praviš prave kolače. Sad ću ti pokazati kako treba. Već sam napravio testo. Sad to treba sve staviti u rernu. Odlično. Još ću lepo servirati svoje kolači. Sipat ću u čaše puno šarenih konfeta. Da, tako je. Skoro sam završio. Došlo je vreme za fil. Da, tako je. A na njemu ću nacrtati neku slatku facu. O, da, divno. Svaka mi čast. Fuh. Kako je ovaj kuvar naporno sladak? Moj kolač će biti u obliku groba iz kog će uskoro izaći zombi. Mislim da je to genijalna ideja. Pogledajte kako je kul ispalo. A posle ću posuti to sve čokoladnim mrvicama koje izgledaju kao zemlja. Savršeno. O, pala mi na pamet još jedna genijalna ideja. Stvar, dođe ovamo. O, šta je ovo? Odsečena ruka. Kakav užas. O ne, jadni moji kolači. Šta sad da radim? Stvar, na tebi ću servirati svoj kolač. Dođi ovamo. A ti si izgubio kuvaru? Kako da ne? Popravit ću sve. Ima još vremena. Hajde, brže, brže. Moram da stignem. Hej, stanite. Nemate više vremena? Želim da probam kolači. Hajde, dajte mi. Zanimljivo. Jo, Sam. Šta je ovo? Sreda, ti si kao i uvek. Još nikad nisam jela kolači u obliku groba. Ali to je baš ukusno. Sviđa mi se. Stvarno je cool. Jo, šta je to? Ruka? Kakav užas. I ona je dirala ovaj kolač? Fuj! Jess, ostala si samo ti. Nemoj me izneveriti. Tvoj muffin u šoli izgleda veoma cool. I ukus je dobar. Neverovatno, Jess, čestitam na prvoj pobedi. Napokon! Tako sam dugo ovo čekala. Jede mi se. Ovakav žele. Napravite mi ga. Dobro. Odlično, mogu ja to. Kako se pravi žele? O, imam fantu. Skinut ću poklopac. Ja on ne mogu da odvrnem. O, evo ga. Hajde. O, ne, neće. Znam, drži to, molim te. Tako je, još malo. Jo. A daj mi dok se sve nije prosulo. Hvala ti. Probaću malo. Pazi da se ne zagrsneš, draga Ema. Takva lepa fanta. Ali treba napraviti žele. Dodaću med. Kakav miris. Moram ga obavezno probati. Njam, njam. Kako slatko. Poješću još malo. Sipaj u flašu. A jao, tačno, žele. Čekaj još malo. Ti baš voliš slatko, devojko. Tako je. E, sad mogu sipati. Hajde. Još malo. Izlazi. Hajde bre. Jao, nema više. Moram nešto smisliti.
О, знам, сад ću doći. Gde ćeš? Da, to mi treba. Drage pčele, sad ću uzeti malo meda od vas. Jau, što ste tako besne? Zašto ste došli ovde? Jau, ne dirajte me. Fuh, jedva sam pobegla. Ali sad imam pravi med. Imam ga baš mnogo i baš je ukusan. Ovako, još malo. Odlično, zatvorit ću poklopac. A sad treba obavezno dobro potresti. Super, a šta dalje? A, sad ga treba staviti u frižider. Da, tako je bolje. Sad treba malo sačekati. Kotao je tu. Imam divnog pauka i lepe bubašvabe. Grančica pelina i magično pero. Neverovatna pilula za dobar ukus. I naravno, čarobni napitak. To će biti magično jelo. I naravno su potrebne pipke lignje. Sa njima će žele biti ukusniji. Sad ću sve to dobro promešati. Svaka mi čast. Dala sam sve od sebe. I ja ću uzeti hubabubu. Moja omiljena žvaka. O da, izgleda predobro. Stavit ću žvaku u blender. Treba puno žvake. A sad to sve treba dobro promešati. Uzet ću najbolji med. Da, to mi treba. Tako je, odlično mi ide. Napravio sam žele od žvake. Svaka mi čast. Sigurno će se dopasti Kate. O da, super. Sad ću sipati sve to u flašu. To je to. I na kraju ga treba ohladiti. Pogledajte, odmah se zaladilo. Moje jelo je najbolje. Odličan izgled i nezaboravan ukus. I naravno, malo šljokica. Da, to je predobro. Mislim da je već spremno. Wow, kakva velika flaša. Gledajte. O, odakle da počnem? Hoću da probam ovaj plavi žele. Boja je prelepa. Da, to je baš ukusno. Ali, šta je to? Jao, pčela? Čudno, pa dobro. Moram probati drugo jelo. Ovo roze izgleda baš dobro. Ajoj, to je mnogo ukusno. Oduševljena sam. O, mogu i balon da naduvam. Cool. I ostalo je da probam poslednji desert. Ne izgleda privlačno, ali ću ga svejedno probati. Pa, nije loše. Ups, jao, šta mi se dešava? Ne, bolje da ga ne pijem. Ovo jelo je najbolje, da. Svaka mi čast. Ovaj put želim lizalicu, ovakvu, lepu i slatku. Ha, znam šta ću uraditi. Uzet ću lupke. Tačnije, samo jedan deo. Otkinut ću im ruke. I uzet ću posudu. Zagrejit ću šporet. I sipat ću što više šećera. Onda vode. I sve to ću promešati. Moja lizalica će biti najbolje boje. Mislim, crne. Odlično. Lizalica mora biti ne samo ukusna, već i lepa. Sipat ću ovu tečnost u čašu. I stavit ću ovu ruku. Treba malo sačekati. I da, moja lizalica je spremna. Izgleda super. O, šta ja da smislim? O, kašika. Da, treba mi. Posuću je šećerom. I koristit ću brener. Sa njim će sve biti mnogo brže. Ups, izgleda da sam preterala malo.
Treba probati. Joj, kako vruće. Moj jezik. Ohladi ga. Upravo si. A gde je frižider? Stavit ću u njega svoju lizalicu na neko vreme. O da, divno. Dodaću šećeru u ovaj crveni sirup. Divno, napravio sam odličnu bombonu. Savršena je. Ostalo je malo promešati. E, sad je gotovo. Sad ovo treba razvaljati. Da, belisimo. Ostalo je dodati belu boju. Spojit ću dva dela. I napravit ću prelepu lizalicu. Odlično, ja sam genijalni kuvar. Kako je moja lizalica? Pitam se, da li je spremna? Jo! Ne mogu da odlepim! Juj, kako boli! Odneću to, Kate! Eto, završila sam! Gledajte kakvu lizalicu sam napravila! Oho, kakav veliki izbor! A šta je to? Jao, čak i miris neprijatan! A ukus je još gori! I ova lizalica je čudna, ali i miriše dobro! Mmm, ukus nije loš! Sviđa mi se! Šta? Zašto je uzela ruku od moje lutke? To je strašno! O, a ovu lizalicu ću rado probati! Mmm, prelepa je! Njam, njam! Da, evo pobednika! Da! Nisam ni sumnjao. Još malo. Lubenica. Jede mi se lubenica. O, šta da radim sa njom? Kako da je razbijem? Možda ovako? Treba udarati sve snage. Hajde. Ne mogu. A ja ću koristiti ovu motornu testeru. Sad ću brzo iseći lubenicu. Jao, šta ti je? Sve leti u meni, stani. Sreda, pazi malo. Fuj, sva sam u tim korama. Sad čekajte još malo. Da, odlično je spalo. Moja lubenica će biti u obliku mozga. Kakvo čudno jelo. Moje će izgledati mnogo lepše. Prvo treba iseći pače. Ovo mi neće trebati. A sad ću uzeti blender i pretvoriti sav sadržaj u tečnost osim kora. Sada treba prosuti sve suvišno. Dalje sipam u činiju malo želatina. I dodajem malo vode. Sad mešam. I naravno treba boja. I opet mešam. Imaću 6 takvih činija. I svi će biti različitih boja. Odvratno. Ne slažem se. Dakle, nastavljam. Prvo ću sipati crveni žele. Zatim narandžasti, onda žuti. Pomešat ću sve boje duge. Napravit ću slojeve. I zatvorit ću sve to poklopcem od lubenice. O da, divno. Eto ti, slomit ću te. Jau, boli me ruka. Jadna ja. Moram joj pomoći. O, a ruke su spašene, ja sam kao mače. Pa možda. Nemoj više udarati tu jadnu lubenicu, vidi, op, i to je to. Tako lako, hvala ti. Nema na čemu. Dakle, uzet ću kašiku i pokušat ću da je zadržim i... Eto, ovo je moj recept. Prijatno. Od koje da počnem? A neka bude ova. Sad ću da je probam. Nije loše. Obična lubenica, sviđa mi se. Jao, je li to mozak? Plašim se da jedem to. U stvari, to je vrlo dobro, sviđa mi se. A šta je ovo? Zašto je zatvorena? Kako je otvoriti? Bolje da uzmem nož i sečem lubenicu da vidim šta je unutra. Wow, to je jako zanimljivo.
To je prelepo. Prvi put vidim takvu lubenicu. I mnogo je ukusna. Zaslužuje pobedu. Šta si rekla? Dobro, ti si pobedila. To nije fair. Pitam se šta je tamo. Završila sam, jede mi se sendvič. Ovakav. Okej, kako kažeš. Važi, spremit ću sendvič. Potpuno sam spremna. I seći ću hleb ovako. Sada sir. Tako je. Imaću vrlo ukusan sendvič. Dodaću još i crvenu papriku. Neophodna je. Sad malo tabasko sosa da bi sendvič bio pikantan. Uf, kako ljuto. Tako i treba. Sipaću još malo tabasko. Gore ću staviti hleb i sve to ukrasiti šunkom. Obavezno treba ispeći sendvič da bi bio crn. Zar to nije opasno? U redu, ja ću uzeti toster. Mislim da sa njim neću imati problema. Ovdje ide hleb i malo ukrasa. Super! Stavit ću žele bombone i manšmelu. Sendvič mora biti što slađi. Biće mnogo ukusan. Sad ću zatvoriti poklopac. Jo, nešto neće. Hajde, zatvaraj se. Tako je. Juj, kako vruće. Što je to danas? Wow! A vruće su, ali mnogo ukusni. Super, zadovoljna sam. Šta radite, devojke? Pogledajte bolje kako radi profesionalac. Malo sira sa šunkom. Odlično. I naravno, treba čips. Moram ga izmrviti. Sad ću umočiti sendvič u ove ukusne mrvice. Ne, to nije dobro. Treba mi još jaje. Tako će sve mrvice bolje lepiti. Sad umačem sendvič u jaje. I onda ponovo u čips. Dodaću malo ulja. I ispržit ću svoje jelo u fritezi. Biće jako ukusno. Gotovo, sve je spremno. O da, ponosan sam na sebe i svoje jelo. Prijatno. Biraj. Od kojeg da počnem? I seći ću prvo ovaj. Baš je lep. Jao, oduševljena sam. To je mnogo dobar sendvič. Ali šteta što je tako mali. Sad ovaj. Oho, ovaj sendvič je sladak. Sa bombonama. Cool. Sviđa mi se ovo jelo. A šta je ovo? Jao, to uopšte ne izaziva apetit. Jao, zašto je tako ljut? A, u pomoć! Dajte mi vodu. Treba odmah pojesti nešto slatko. Da, ovaj sendvič je najbolji. Top! Počet ćemo od jednostavnog. Spremite mi ukusne palačinke. Palačinke, to umem. Napravila sam toliko palačinjaka tokom svog života. A znam recept na pamet. Prvo treba pomešati brašno sa mlekom, a zatim dodati jaje. Zak, šta čekaš? Ponavljaj za mnom. Šta ste rekli treba uraditi? Imam duboki tanjir. Sad treba da sipam brašno. Što više, to je bolje. Jao, ispade da to nije baš lako. Dalje idu jaja. Moram biti pažljiv sa njima. I ne smem zaboraviti na mleko. Oho, bako, tako ste brzo napravili testo. Da, da, uskoro će biti spremne i palačinke. Jao, prokletstvo, šta sam uradio? Bako, vi ste krivi. Skrenuo sam pažnju na vas i slučajno zalio svoje testo. Ali nema veze, mislim da kad ga pomešam sve će biti u redu. Mislim da je dovoljno.
Jao, zaglavio se. Hajde, izlazi odatle. O, ne. Šta da radim sa ovim? Očigledno će to zauvek ostati u mom testu. Ajoj, Zak. Kuvanje sigurno nije za tebe. Morat ću sama da spremim najukusnije palačinke. I onako nemam konkurenciju. Samo pogledajte ovu lepotu. To je divno. I naravno ću preliti svoje palačinke javorovim sirupom. Tako će biti još lepše. Ni pače maslaca neće škoditi. Baka je stvarno napravila dobre palačinke, ali previše su dosadne. Moje palačinke će biti šarene. Tako će ih biti zanimljivije jesti. Odlično. Uključujem šporet. Također mogu napraviti palačinke u obliku glava poznatih likova. I spašće nezaboravno. Kate će sigurno biti oduševljena. Sigurno još nikad nije vidjela nešto slično. To je to. Savršeno. Svaka mi čast. Jao, svi su napravili tako lepe palačinke. A šta ja da radim? Tačno. Ko je rekao da moram da pravim palačinke od testa? Mogu uzeti i nešto drugo. Naprimjer, mogu iseći kružići od hleba uz pomoć šolje. A da bi bile ukusne, dodat ću šlag. Odlično mi ide. To je to, moja kula je skoro spremna. Ako dodam još i slatke konfete, moje palačinke od hleba će postati još lepše. Kate, vreme je da izabereš pobednika. Oho, sva jela su tako različita. A nisam očekivala to. Probat ću prvo Zakovo jelo. Nadam se da me njegove palačinke neće razočarati. Očekivala sam više. Idemo dalje. Opa, tu je nešto plavo. Baš originalne palačinke, ali da li su ukusne? O, da, baš mi se sviđa ovo jelo. A vidi se da je napravljeno s ljubavlju. Pa ostao je posljednji kandidat. Bako, nemoj me izneveriti. Jao, to je nerealno. Ukus mog detinjstva. Bako, ti si najbolje u pravljenju palačinjaka. Pobedila si. To, ne brinite, jednog dana će se i vama posrećiti. Da li ste spremni za drugu rundu? Onda mi spremite ukusnu toplu čokoladu. Biće urađeno. Lako. Dok svi pričaju, ja kao najpametniji uživam u Nutelli. Zak, kako te nije sramota? Treba mi ova Nutella da bih napravila toplu čokoladu za Kate. Planiram da pobedim ovoj rundi. Samo ću pomešati Nutellu sa mlekom. A onda ću to staviti na vatru. I naravno, sve treba dobro promešati. Miriše baš lepo. O da, cool. Vreme je da i ja počnem da kuvam. Samo što ne mogu da otvorim mleko. Joj. Sad sam sav u mleku. Definitivno moram da pobedim. Da moje žrtve ne bi bilo uzaludne. Da, koristit ću najbolje čokolade na svetu. Koje vole svi. Sa njima nema šanse da izgubim. Gledajte kako se to radi. Topla čokolada, to je prošli vek. Danas se čokolada služi odvojno jer tako izgleda lepše. I tako je mnogo ukusnije. Imam dobru ideju kako da poslužim čokoladu. Samo treba sipati u specijalni kalupi. Unutra ću sipati kakao. Ovako. I mančmelu. A sad zatvaram. I naravno sve kuglice ću dodatno ukrasiti. Jao, divno. E, sad se može sipati vruće mleko u čašu.
Dovoljno je baciti samo jednu kuglu i mleko će odmah postati čokoladno. A moja unuka ne voli takav patos. A voli domaću toplu čokoladu. I ja isto volim. Kakav je to miris? Zak, gori ti sve. Jau, sad ću isključiti. A što se čokolade nije otopila? Oho, nisam znao da se od čokoladica može napraviti tako nešto. Zak, šta si tu napravio? Ovo ne liči na kakao ili toplu čokoladu? Pa dobro, probat ću. To je obična čokolada. To ne valja. Da vidimo šta je moja omiljena baka spremila za mene. Napravila je domaći kakao. To je mnogo ukusno. Ostaje samo da probam čudo koje je napravila šef Tina. Serviranje je mnogo zanimljivije nego kod ostalih. A, shvatila sam. Treba baciti ovu kuglu mleko. Ne mogu da verujem. Ovo je neka magija. Sad ću da probam. O, to je neverovatno. Pobednik ove runde je očigledan. Tina, ti si pobedila. Čestitam. To je bilo očigledno. Ipak sam jedini profesionalac ovde. Sad mi se jede torta. Velika i ukusna. O, ja sam odličan poslastičar. To je lako. Brzo ću uraditi to. Baka najbolje zna šta voli njena unuka. Moći ću da napravim tortu koja će se najviše dopasti Kit. I napravit ću je u obliku srca. Izgledaće vrlo slatko. Odlično. Kore treba dobro premazati kremom da bi se zalepile. Što više krema, ukusnije će biti torta. Tako da ću namazati kremom svaki milimetar torte. A sada treba učiniti tortu ravnom. Ovako. Moja omiljena Kate će biti oduševljena. Najbolji ukras za torte su sveže bobice. Prvo treba odseći sve suvišno sa njih. A onda tek staviti na tortu. Tako torta neće biti mnogo slatka, a bit će mirisna i zdrava. Kako vam se sviđa moje remek delo? To je banalno. Sad ću vam pokazati kako se pravi ukusna i istovremeno originalna torta. Prvo, kore treba podeliti na dva dela, a zatim od svakog dela iseći komad. To je to. Zatim treba sve raditi kako je baka rekla, ali ne dugo. Nakon toga što smo sve premazali kremom, vreme je da okrenemo našu tortu. To je osnova za buduću dugu. Dalje ćemo to samo obojiti u potrebne boje. Sigurna sam da Kate još nikad nije probala takvu tortu. Pa, skoro sve spremno. Preostalo samo dodati par detalja. I to je to. Naprimjer, duga će izgledati mnogo lepše ako joj nacrtam lice. Također mogu nacrtati oblake. Svaka mi čast. To je previše komplikovano. Ta torta će se svakako pojesti. Tako da pre svega mora biti ukusna, a ne lepa. Što? Baka i Tina imaju prelepe torte. Ali nema veze. Sad ću popraviti to. Imam dobru ideju. Moram istopiti čokoladu roze boje. Odlično. Vreme je da prelijem svoju tortu ovom čokoladom. Ali to treba uraditi uz pomoć specijalnog kalupa. Da, i naravno trebaju slatke konfete. Baka, jesi li videla ovo? Sad će biti spektakularno. Kakva lepota. Da, Zak, lepo je. Da,
ovaj put su se svi trudili. Probat ću prvo Tininu tortu. Tako je slatka. Ukusna je, ali nešto nedostaje. Bako, nadam se da će mi se tvoje torta više svidjeti. Lepa je, ali i njoj nešto fali. Zak, možda si barem ti napravio savršenu tortu? Tvoje torte izglede baš prosto, ali čula sam da je izgled varljiv. To je upravo taj slučaj. To je najlepša torta koju sam ikad jela. Zak, čestitam, ovaj put je pobjeda tvoja. Konačno, mislio sam da neću dočekati taj trenutak. Hajde da počnemo od nečeg zaista ukusnog. Neka to bude koktel. Sad ću spremiti za Kate takav koktel da će se one svestiti. Moram da nađem recept u staroj knjizi. Dobro što svaki dan nosim to sve sa sobom. Prvi sastojak su crvi. Posle ću dodati u koktel buba švabe. I naravno nam treba zelena sluz. Da, stavit ću što više. Ali to nije sve. Obavezno treba dodati celu ribu. A da koščice ne bi smetali, samo ću izvaditi kostur. Dalje sve to treba dobro promešati. To je odvratno. A šta ja da smislim? Tačno. Samo ću spojiti zajedno sve omiljene sokove Kate. Sprite, Fanta i kola. Šta može biti bolje? Sve otvaramo. I mešamo. Odlično. Svaka mi čast. Ne mogu da odolim, moram probati sve. Jao, izvinite. Ali ovo je još jedan dokaz da su ovi kokteli jako ukusni. Vi nemate pojma da spremate koktele. Koktel treba biti mlečni. Mleko treba pomešati sa sladoledom i nakon toga obojiti koktelu različite boje. Da, dobit ćemo pravu dugu. To je to, nekoliko minuta i koktel je skoro gotov. Ostalo je samo da ga ukrasim šlagom i pravom dugom. Baš se lako pravi. Siguran sam da će izgledati super na ovim koktelima. To je to. Kate, možeš probati. Oho, koliko različitih koktela. Probat ću prvo nešto izgleda najobičnije. Mislim da će mi se svidjeti Betin koktel. Baš je lep. Kao da pijem sve omiljene gazirane sokove odjednom. I podrigivanje je isto. Da vidimo šta mi je Sreda spremila. Ah, što se dešava? Što je sa mnom? Kakav čudan efekat. A ukus koktela je odvratan. Ostaje samo da probam šta je šef spremio za mene. Njegov koktel izgleda predobro. To je neverovatno. Ideja sa dugom je genijalna. Svaka čast. O, hvala, Kate. Znao sam da ću pobediti. Sada želim da svako od vas spremi hamburger za mene. Šta može biti lakše? Moram početi da pržim pljeskavicu. Ovdje je bitno ne preterati. Odlično mi ide. O, Sreda, šta će ti Brenner? Ja imam svoj način brženja. A zašto tako komplikujete stvari? Postoji toster. Ovako, odlično. Treba samo sačekati. Oho, šef već seče povrće. Naravno, jer želim da moj hamburger bude sočan i zdrav. Tako da ću dodati što više povrća. To je to. Sad mogu sastaviti hamburger. Prvo sipam sos na lepinju, zatim stavljam pljeskavicu, onda ide povrće i na kraju još jedna lepinja. Ali to još nije sve.
Dodaću još sirni sos. Tako će hamburger biti mnogo ukusniji. Bravo! Ne razumem šta vas divi toliko. To je najobičniji hamburger. E ja ću, za razliku od vas, napraviti nešto mnogo originalno. Recept je skoro isti. Samo što će moj hamburger izgledati kao veliki crni pauk. Jeste ikad videli takav hamburger? Wow! O, šta to smrdi? A, to je moja pljeskavica! Moram je uhvatiti! Jau! Kako sad da spremam hamburger? Pa, nema veze. Mislim da će povrće i sir popraviti situaciju. Seći povrće je previše dosadno. Mogu i ovako. To je to. Sad ću dodati sir. I još jedan hleb. Odlično. Čekajte. Treba učiniti lepinje okruglim. Uradit ću to zubima. Ovako. Prijatno. Ne znam odakle da počnem. Sreda, opet si spremila nešto strašno. Jo, Betty, ali od tebe nisam očekivala tako strašnu pljeskavicu. A ne, neću jesti taj užas. A sredinog pauka ću ostaviti za kraj. Šefe, probat ću prvo tvoj hamburger. Nije loš. Ali iskreno, ništa posebno. Očekivala sam više od kuvara. Sad je pauk na redu. Oho, nisam znala da je živ. Stani, nećeš pobeći od mene. Sad ću te pojesti. Sreda, iznenađena sam, ali napravila si mnogo ukusan hamburger. Čestitam, pobedila si. To. Ovaj put spremite za mene. I tu. A nadam se da ćete uspeti. Pokušat ću. Stvar. Treba će mi tvoja pomoć. Napravi testo. Dobro, hajde sad zajedno da ga razvaljamo oklagijom. Pomozi mi. A sad je vreme i seći testo. Stvar, ponovo mi je potrebna tvoja pomoć. Lezi. Da, ovo već izgleda mnogo dobro. Vreme je da napumpam ove ruke ukusnim sirupom od jagoda. Koji veoma liči na krv. Kakva noćna mora. Ne bih to pojeo ni da mi plate. Zašto? To su samo jestive ruke. Čak i izgledaju ukusno. Dobro, a vreme je da odnesem svoju pitu u rernu. Posle ćemo vidjeti šta će Kate reći. Ja ću koristiti klasični recept za pitu. Početak je isti kao kad pravimo mlečni koktel. Treba obojiti sladoled i sve to dobro promešati. I naravno dodat ću više boja. Dobijenu masu treba otopiti da ne bude tako gusta. Jer ću dalje mazati to na kore. Svaki obojeni sloj se stavlja jedan po jedan, ovako. I na kraju treba dodati malo šlaga i šarene konfete. Pita sa šarenim sladoledom je spremna. Moja domaća torta je skoro spremna. Ostalo je samo da napravim nokte od oraha. Aha, u ovoj knjizi piše recept za pitu. A valjda nije teško. Sad ću probati. Prvo treba napraviti testo. Za to su potrebni brašno, jaja i šećer. Piše da treba to sve umutiti mikserom. Ali što bih kad imam ruke? Ovako. Gotovo. Da vidimo šta ide dalje. Aha, u knjizi piše da sad ide džem. Jao, miris je divan.
strašna ruka bez tela, šta ti treba? Skloni sad moje knjige, ne vidim recept zbog tebe. A, da, sad treba staviti pitu u rernu. Jao, mogu zamisliti kako će lepo ispasti. Sigurno ću pobediti. Jao, čekajte, kakav je to miris? Kod komšije nešto je zgorelo. Dobro, što sam se vratila? Inače bih propustila zabavu. Evo mog kolača, dala sam sve od sebe. O, Betty, verujem da si se trudila, ali ne planiram da jedem ugalj. Ali ovu prelepu pitu od šefa ću vrlo rado pojesti. O, unutra izgleda još bolje. Kako je hlada, obožavam sladoled. Da, dopala mi se ova pita. A srede je opet smislila nešto čudno. Nadam se da je to barem jestivo. Prelepo je. Ovo liči na pitu iz McDonald'sa. Sreda, ti si pobedila u ovoj rundi. Jer sam najbolja. To je istina. Je li ta stvar uvek na njenom ramenu? Želim da mi spremite ovakvu tortu. To je prelako za mene. Treba mi brašno i mleko. Sad ću razbiti dva jaja. Dalje treba maslac, šećer i to sve dobro promešati. Ispalo je odlično testo, jel da, Sreda? Stvar, deluj. Prvo mi daj brašno. Da, učiniju. Zatim sipem mleko. A onda razbi dva jaja. A da, još treba šećer. A sad to sve dobro treba promešati. A ja ću dodati nešto od sebe. Da, tako je definitivno mnogo bolje. Bravo, stvar. Što? Ruka sve spremila za nju. U redu, Ben. Saberi se. Moraš da spremaš. Uzet ću mafine. Napravit ću prvi sloj od njih. Zatim ću dodati šlag. I još jedan sloj od mafina. I što više šlaga. Divno. Jao, šta to ruka radi? Moja torta je skoro spremna. A gde je stvar? Jel je video neko? Dobro, nema veze. Naći će se. Skinut ću višak. Pa barem to mi je stvar pripremila. Malo ovde, malo tamo. I pravi mozak je spreman. Jel ti se sviđa, Betty? Da, naravno. Strašno. Okej, torta sama sebe neće napraviti. Vreme je da napravim drugi sprat. Namazat ću tortu kremom, a zatim ću ga izravnati lopaticom. Ovako. Mislim da torti nedostaje ukras. Sada ću to popraviti. Kalupe ću premazati mlečnom čokoladom, a da bi se brže stvrdnula, koristit ću azot. Sada ide čokoladni krem. I naravno orasi. Par pokreta četkicom i napravila sam pravi M&M's. Velike bombone stavit ću ovdje, a male ću sipati gore. O da, moja torta je spremna. Nadmašila sam sebe, jel da, Sreda? Previše slatko, ja ću dodati krv. Što više krvi. I naravno, stavit ću oči. Da, tako je bolje. Paige voli dugu, tako da ću dodati nju. Odlična torta. Wow, Sreda. Ej, tvoja torta kao da je živa. Naravno da je živa. To je mozak. Hajde već da probamo. O, to je velika M&M's torta. Je li to mozak? Ajoj, probat ću prvo Benovu tortu. Pa to je samo šlag i kolači.
Ukusno je, ali ne liči na tortu. Ok, sad ću probati torto kuvara. Wow, kakva velika bombona. O, ludo je ukusna. Sad ću probati samu tortu. Jao, torta je još ukusnija. Pa, izgleda da je vreme da probam tortu srede. Nadam se da to nije prava krv. Čekajte. Pa to je sirup od jagoda. A to su žele oči sa punjenjem. Veoma ukusno. Wow! I torta je mnogo ukusna. Sreda, to je pobeda. Ne mogu da se odvojim od torte. Što, Sreda? Obožavam ovu tortu. Čekajte, da li se to pomera? Je li to ruka? U pomoć! Popala mi se na glavu! Skinite je sa mene! Evo gde si stvar. Pa šta je tamo? Da, dobro je. Može i tako. Želim pastu. Misliš rezance? To može čak i dete napraviti. Postoje instant nudle. Otvorit ću poklopac. Sipat ću začine i uključiti čajnik. To je to. A šta je kod... Kakav užas! Sipala je gadne larve na tanjir. Sreda, sumnjam da će se Paige svidati to. Daj bolje da bacim to. Jao, tako ste nežni. Ok, spremit ću joj pastu. Samo ću dodati vodu i malo crvene boje u žele. Ovako. Sad mešamo. A sad će mi pomoći moje makaze. I seći ću višak sa slamka u čaši. I sipati testo tamo. Sad treba razdvojiti Oreo kolači. Dok niko ne vidi, poješću punjenje. Baš je ukusno. Sad ću izmrviti ovaj keks. A na vrh ću staviti žele larve. Špagete su spremne. Svaka mi čast. Sreda, to je baš u tvom stilu. A ja ću spremiti domaću pastu. Odlično. Sad je treba skuvati. To je previše komplikovano. Gotove nudle se mogu preliti kipućom vodom i to je to. Sad zatvaram poklopac. Rekao sam zatvaram poklopac. Hej, ne zatvara se. Tačno, smislio sam. Sad će otopiti poklopac uz pomoć pegle. Onda će se zalepiti. Uči od mene, Betty. Nikad u životu. O, moje špagete su se skuvale. Sad ću ih ispržiti u fritezi. Jao, divno. Narendaću malo sira. I stavit ću paradajz za ukras. O, da, svaka mi čast. Moje pasta nije ništa gora. Sad će otvoriti. Prokletstvo. Ne mogu da otvorim. Šta da radim? Tačno. Zalepit ću slamku žvakom. Tako je čak izgodnije. To je to. Moje jelo je spremno. I naše isto. Oho, koliko svega. Probat ću prvo najbezbednije jelo. Jau, ova pasta je previše tvrda. Jau, špagjeti su suvi. Ne, ni nešto. Fuj. Jesu to larve u zemlji? O, valjda nisu žive. Dobro, probat ću. Hajde, Paige, možeš ti to? Čekajte, pa to je žele i Oreo. To je mnogo ukusno. Ok, a šta je Ben spremio? Viljuška neće biti potrebna. A verovatno treba probušiti poklopac slamkom.
Фуй, то је стара жвака. Добро, пробат ћу. То није лоше. Да, свиђа ми се. Бен, победио си. Много ми се допало твоје јело. Озбиљно? Ја сам победио? О, да. Ето како се то ради. Јао, извини. Па шта сад? Овако, гледајте. Желим чоколадне колаче. Лако, овде нема шта да се спрема. Само их треба извадити из кутије. То је то. Поješћу ја један колач. Екстра. А шта раде остали? Овај пут нећу изгубити. Узећу брашно и млеко. Онда два јета. И све то ћу добро промешати. А сад треба развалјати тесто. Волим да радим то. Добро што сам понела своју омилену оклагију. А сад ћу обликовати своје будуће колаче. Нека буде неколико облика. Јао, изгледа прелепо. Среда, шта је то? То је гилјотина за тесто. Морам га исећи на комаде. А сада ћу направити облик прстију. И, наравно, треба направити нокат. Стављам те на плех. А сада правим глазуру од чећера, воде. И, наравно, јестиве боје. То је то. Мешам. И сад... Мажем све прсте. То је то. А време да их испечем. Уключујем. 3, 2, 1. О, да. Све је спремно. Како ти се свиђа моје јело, Бети? То је баш необично. Моје колачи су такође спремни. Сад их треба прекрити чоколадом. Имам толико боје чоколаде колико је облика. Остаје ми само да све поређам један на други. И мој слатки хамбургер је спреман. Погледајте како је добар. Тако сте споре, ја сам већ одавно завршио. О не, где су нестали сви колачи? Шта да радим? Све сам појео. Имам идеју. Направит ћу тостове. Узет ћу пасту од беле чоколаде. Јао, како лепо мирише. Јао... О не, тостови су изгорели. У реду, нема везе. Свеједно ћу их намазати чоколадом и испојити. Мој орео колач је спреман. Јао, облик није тај. Океј, појешћу вишак. Да, тако је боље. Ово је гадно чак и мени. Океј, Пејдж, пробај. Ого, овај пут сте дали све од себе? Па, осим Бена. Шта је то уопште? Је ли то већ неко јео? Уј, све капље. А не, хвала, нећу то јасти. Шта даље? Пробат ћу ове прсте од вештице. Изгледају добро. И укус је прелеп. Да, то је баш лепо. Одушевљена сам. Океј, остао је овај хамбургер. Ого, колико различитих колача. Изгледа баш као прави хамбургер. О, лепиња је лепа. А сад ћу пробати све одједном. О, да, како хрскаво и чоколадно. Много ми се свиђа. Бети, победа је твоје. Тварно, коначно. Баш ти хвала.